Zdravo svima, zovem se Alex i hoću danas da vam kažem kako možete da učite bolje srpski jezik u inostranstvu. Ja sam iz Engleske, nikada nisam živio u Srbiji, ali bio sam tamo nekoliko puta, ali samo za 3 ili 4 dana. Ali mnogo volim srpski jezik i učim ga pošto hoću da se vratim u Srbiji na odmor. Ako hoćeš dobro da učiš jezik, treba ti vežba. Moraš da vežbaš malo jezik svaki dan. Ja imam mnogo srpskog prijatelja koji pomažu mi sa srpskom jezikom i mogu svaki dan da vežbam malo na Face-u ili na Skype-u ili samo pišemo e-mails. Srpski jezik ima mnogo slenga, znači tebi treba da pitaš srpskih prijatelja kako da kažeš to, kako da kažeš drugo i ovako možeš bolje da učiš kako pričaju u Srbiji. Nažalost, nema mnogo srpskih knjiga, ali možeš nekoliko da kupiš. Ova knjiga se zove Više od reči i ona je srpska knjiga iz Srbije, od Instituta za strane jezike u Beogradu. Ja radim sa onaj knjigaj, pošto mislim da je dobra i ima sve na čirilicom i na latinskom, znači možeš dobro da učiš srpski na dobrom nivou. Ova također je dobra knjiga za srpski jezik, ali je malo velika također. Nisam radio mnogo sa ovaj knjigaj, pošto ne znam zašto, ali mnogi su mi rekli da je dobra. Na internetu također ima mnogo da čitaš. Ovo je National Geographic iz Srbije i jedan drug, Richard Simcott, mi je kupio ovo u Skoplju, mislim. Ja sam čitao malo National Geographic na srpskom da učim bolje. Mislim da najbolji savjet da učiš bolje srpski je da ideš u Srbiju i da putuješ vozom. U Srbiji ljudi pričaju i upoznaju se u vozu i možeš dobro da vežbaš srpski jezik. Ja sam bio jedan put u Srbiju kad nisam dobro razumeo srpski jezik, ali putovao sam ceo dan u vozu. Pričao sam sa Srbima, oni su mi rekli mnogo o Srbiji, oni su mi pomogli sa srpskim jezikom i posle puta pričao sam bolje na srpskom i ne znam, mislim da je odličan savjet za tebe ako hoćeš da učiš dobro srpski. Hvala vama i svaka čast!